Portparol komesara Evropske unije za spoljne poslove Petar Stano izjavio je da konačni sporazum Beograda i Prištine mora da bude u skladu sa međunarodnim pravom i prihvatljiv za države članice i zemlje regiona Zapadnog Balkana. Stano i bratija iz Evropske unije zaboravili su koliko je njima značilo međunarodno pravo kada su bombardovali našu zemlju, kada su joj oteli pa potom i priznali lažnu državu. Međunarodno pravo ih nešto nije zanimalo ni kada je trebalo sprečiti divljačke napade na Srbe i njihov egzodus sa Kosova i Metohije, kako ih je tek interesovalo međunarodno pravo kada je trebalo suditi zločincima OVK u Haškom tribunalu. E sada su se odjednom setili međunarodnog prava, pa tako portparol komesara Evropske unije za spoljne poslove Peter Stano navodi da sporazum mora da bude prihvatljiv za region i za države članice Evropske unije. Takav sporazum mora da bude u skladu sa zakonima i vrednostima Evropske unije i poštujući međunarodno pravo. Da bi bio trajan, sporazum mora da bude prihvatljiv za region i za države članice Evropske unije. Ovo je poruka koju je stranama poslao Miroslav Lajčak, koji je imenovan i postupa u ime visokog predstavnika Evropske unije Josepa Borela, rekao je Stano prištinskom portalu Gazeta Ekspres. Objasnio je da je čisto zlonamerno i nekorektno pogrešno tumačenje da Borel i Lajčak imaju različite stavove po pitanju konačnog sporazuma za Kosovo. Što se tiče razmene teritorija, komentari visokog predstavnika Josepa Borela i specijalnog predstavnika Evropske unije Miroslava Lajčaka su dosledni i u skladu sa našim dugoročnim stavom. Drugim rečima, to je čisto zlonamerno i nekorektno tumačenje, rekao je Stano. Dodao je da je Borel uvek govorio da Kosovo i Srbija moraju da nađu rešenje za sve probleme, da je to prioritet Evropske unije i trebalo bi da bude i za njih. Kosovo i Srbija moraju da postignu sveobuhvatni dogovor o normalizaciji odnosa. To će pokazati da su konačno rešili probleme prošlosti i da su spremni da idu dalje na svom evropskom putu, rekao je Borelov portparol. Kada je u pitanju spremnost Rusije da se uključi u dijalog, Stano je naveo da za tako nešto treba da postoji zajednička saglasnost svih strana koje su uključene u pregovarački proces.